Pozdrav dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Današnji gost je avanturista Radovan Kovač koji ima svoju emisiju Izazovi avanturu i sa njim sam razgovarao o... Presudno društvo. Svakako što se tiče destinacija, to je baš teško pitanje ako mene pitaš. Ako moram da odaberem u Srbiji, ajde recimo neke top 3 destinacije za mene su Stara planina, Đerdap i Zlatarsko jezero. Ležali i uživali onako, sunce izlazi iza planine, iza brda, sneg sija onako pola metra, baš neopisiv doživljaj. To mi je želja, da odem u goru tamo kod Goranaca na taj deo, to bi volio recimo da obiđem isto. Ima dosta kako nema. U svakoj opštini mora da bude negde neko mesto koje, gde neko izletište, neko lepo mesto koje ti lokalci koriste. Ono što se nikad ne dovodi u pitanje, to je bezbednost. Znači, sve možemo da radimo dokle god smo bezbedni. Da. Ako im postoji malo sumnja, nećemo to da radimo. Naravno da nismo ludi, da ugrožavamo svoj život. Hteo bih da se zahvalim Marshmallow, svom poslovnom partneru, i hteo bih da se zahvalim svim ljudima koji me podržavaju preko Patreona i PayPala. Linkovi su u opisu. Hvala ti mnogo što si došao. Bolje ti našao, zadovoljstvo mi je. Za početak bih te pitao jedno manč pitanje, a to je šta je za tebe bio najveći izazov? Najveći izazov? To je jako teško pitanje, jer na dosta stvari se ja i uplašim sve to, ali recimo evo poslednji put sam snimao sada u Priboju, gde smo spavali na jednoj platformi na steni i nakon toga smo išli skok sa Užetom, pa smo se ljuljali onako niz jedan viseći most. Tu sam se poprilično onako uplašio, to mi je bilo strašnije nego to spavanje i ne pamtim da sam se skoro uplašio negde kao na tom skoku. Ne znam zašto bio sam, a verovatno bio sam i umoran, ali svakako je bio dosta veliki strah. Pa recimo, eto, nek to bude odgovor na tvoje pitanje. To sam te pitao budući da se tvoja emisija zove Izazovi avanturu. Pa. A reci mi, odakle ideja za emisiju? Pa ideja je potpuno onako nekako, da kažemo, pala s neba. Ja sam... bavim se videoprodukcijom i onda smo jedan dan, rekao sam kolegi, snimatelju, hajde da snimamo nešto za svoju dušu. Stalno snimamo nešto za neke druge, trudimo se da snimimo što bolje, da bi oni imali što više pregleda, da što više ljudi vidi taj njihov sadržaj što smo mi radili, rekao, hajde da snimamo nešto za svoju dušu. Kažemo, pa šta ćemo da snimamo? Ništa, evo ovo što ja volim da radim, da idemo tako neke aktivnosti u prirodi, idemo to da snimamo. I tako je krenulo, snimili smo 3 epizode koje nikad nismo objavili. Nismo bili dosta zadovoljni s tim i onda sam upoznao sadašnjeg drugara Daniela koji mi je pomogao u realizaciji prve epizode na Staroj planini i tako je krenulo. Koje to godine bilo? Pa to je bilo 2020. smo objavili za novu godinu, za doček 2020. tad smo objavili prvu epizodu. Mi smo snimili to na leto 2019. i onda sam ja to pokušavao da dođem do neke televizije, da neko to emituje, međutim to je baš onako neka borba s vetrenjačama i onda prosto mi je jedan drugar savjetovao, samo ti to okači na YouTube pa ćeš vidjeti šta će biti. I stvarno tako je, mi okačimo na YouTube. Ništa se ja tu nisam ni nadao, mi smo okačili to na YouTube i nastavili da radimo svoj posao, nisam ni očekivao da će to nastaviti, neće, nisam nikakvih nade, nešto posebno nisam polagao u to i onda sam vidio da se ljudima svidelo. To je takođe moj način da što više budem u prirodi i tako krenemo. Znači i lepo i korisno. I lepo i korisno, svakako. A recimo, eto, mi smo se dogovarali pre podcasta da će tema da bude, da kažemo, nekih top 10 lokacija koji si obišao do sada, pa mi reci od koje bi možda počeli. Tu ima jedna zanimljiva stvar. Destinacije, kada ode čovjek na neku destinaciju, ne mora da znači koliko god da je možda neka egzotična destinacija, gde god da se nalazi u inostranstvu, nije bitno. Mislim da je najbitnije ljudi sa kojima ćeš otići na to putovanje. Pa gde god da je, može da bude negde u tvom komšiluku, ako imaš dobro društvo,
bit će ti nezaboravno, nezaboravno iskustvo, nezaboravan doživljaj i provešćete se fenomenalno. Tako da sama destinacija ne mora da bude neka presudna. Mislim da je presudno društvo. Svakako što se tiče destinacija, to je baš teško pitanje ako mene pitaš. Ako moram da odaberem u Srbiji, ajde recimo neke top 3 destinacije za mene su Stara planina, Đerdap i Zlatarsko jezero. Pod uslovom da je puno vode, pošto sad smo imali problem sa nedostatkom padavina. Recimo, to su neke 3 destinacije u okruženju. Bosna i Crna Gora, to su stvarno tamo. Mislim da uopšte ako zaokružimo ovaj naš region, da u svetu ne postoji na tako malom prostoru toliko moćnih i lepih destinacija kao što je na ovim prostorima. Gde god čovjek da zagazi, to je stvarno dar s neba koliko je to lepa priroda. Nadovezat ću se samo, tvoja snimateljka je iz Foče, taj kraj je neopisiv. Maglić, onda tu se pređe odmah peške na Trnovačko jezero, Prašuma Perućica, Zelengora, Volujak, to je stvarno neopisivo. Da čovek ode tamo 10 dana da boravi, ne može da obiđe 10. deo toga što ima tamo. Sama Zelengora je na 44.000 hektara se prostire, to je, ne može da se prođe nikada. Da. Pogotovo peške kad ideš, to je onda poseban doživljaj. Gledao sam to, mislim. Da, to sjajno, je poseban doživljaj, da. A reci mi, sa Vesom ideš... Vesom, da, Veso je onako pokupio svu slavu, jel? Da. Najpopularniji sada... pas u Srbiji. Pa svakako popularniji od mene, sigurno je lepši od mene, pa vjerovatno zbog toga. Znaš kako, trudim se da idem... Sada baš gledam da to ne bude opterećenje. Pre sam ga vodio uvijek na svaku epizodu i onda je dolazilo do nekih problema da stvaram nelagodu i psu i meni i snimateljima. I onda smo rekli, ok, vodim ga samo da to bude psu uživanje, da bude meni uživanje, da idem s njim i to su neki uslovi. Ne vredi sad ja idem da visim iz neku stenu, da vodim psa sa sobom. Šta ćemo mi s njim? I onda onako gledam da ga vodim samo kad je to onako... Kad je zgodno i meni, i snimateljima, i psu, naravno. A jesi od početka imao, da kažem, tu neku želju za te ekstremne stvari, pošto ti se tu i penješ i, mislim, spuštaš niz... Pa od uvek nekako je to u meni, volim nekako te stvari od uvek. Ja sam, ne znam, neke stvari koje sam radio, koje nisam snimao, recimo, uživao sam da nas je helikopteru, išao sam u Gruziju, recimo, na Kavkaz, i volim da vozim snowboard, i tamo smo išli, helikopter nas je vozio na jedan od vrhova gde smo se spuštali snowboardom i to je onako poseban doživljaj i stalno tako nešto se provlači, dešava se i onda je tako i nastala ta ideja uopšte za snimanjem, da snimam upravo to što ja volim da radim, taj neki boravak u prirodi, taj neki, da kažemo, aktivni odmor. Jesi smrzao na Kopaoniku ono kad si... Prvi put jesam. To je samo stvar, kažu nema lošeg vremena, ima samo loše opreme. E, tu sam ja iskusio, nisam imao iskustva nikakvog, prvi put sam spavao na snegu, u šatoru. I sad ja sam, ok, imam letnju vreću koja je na nekih 15 stepeni, za nekih 15 stepeni i još jednu za 20 stepeni, dakle dve letnje vreće. I ja poneo obe, rekao, šta, ima veze isto, ja ću se ući u te dve vreće, jedna u drugi gotovo. Ma kakvi, da imaš 5 takvih vreća, neće ti biti toliko, hladno će ti biti. I ja sam ceo dan bio na snegu i onda me počeo, čak sam se ja i pomirio s tim da ja neću spavati, da će mi biti hladno. I oko jedan sat počne glava da me boli i izdržao sam do 2 sata i onda sam otišao u smeštaj. I neko kaže, pa kao, nema veze, što okači da si spavao? Pa rekao, nije to poenta da lažemo, nego je prosto da pokažemo ljudima gde sam ja pogrešio, da oni ne naprave takvu grešku i onda ćemo sledeći put napraviti kako treba. Sledeće zime sam opremio se dobro, kupio sam vreću za spavanje koja izdržava do -37. Do -20 je komforno, da će ti biti toplo, a možeš da preživiš u njoj čak u ekstremnim uslovima da bude -37. Na Goliji sam spavao, -9 je bilo, na Kopaoniku je bilo tada oko 0, tako da je to dosta toplo za zimski period i za Kopaonik. A na Goliji tad bilo -9 i bilo je toplo, ja sam skidao čak duksu vreće, onako baš je vreća odlična i bilo je dosta toplo, probudili smo se, nema tu nekog spavanja, da se razumemo, nemaš ti da spavaš 8 sati na -9, ali nekih 4 sata smo mi odspavali, što je sasvim dovoljno. Jutro je bilo čarobno, pola metra snega,
drugar i ja smo spavali zajedno, Boško i ja, i ovaj, u šatoru, i pričamo ono 6 sati, kao šta ćemo, ćemo da ustajemo da budimo momke snimatelje koji su brunari. Pa rekao, pa ti hladno? Pa nije, super mi je. Pa šta te briga, onda uživali, da još sat, i onda smo još sat vremena ležali i uživali, onako, sunce izlazi iza planine, iza brda, sneg sija, onako, pola metra, baš neopisiv doživljaj. I reci mi tako, kad se na otvorenom me probudiš, što je totalno drugačiji doživljaj nego ono, kad si u stanu, u kući, to mislim. Ne može da se meri. Da. Baš ne može da se meri. Ja volim da kažem, gde god odeš na neko putovanje, pa si u nekom smeštaju, ja ne znam, bar neko moje iskustvo i što čujem od mojih prijatelja, nikad niko ne priča, a joj, bio sam tamo i tamo, i da priča o hotelu u kojem je bio. Da. A ti ako odeš na neku destinaciju, uvek pričaš o destinaciji na kojoj si bio. Da. A kad odeš da kampuješ, pričat ćeš o destinaciji i uvek ćeš pričati o tome da si spavao u šatoru i kako ti je bilo dok si proveo tu noć. Da. Je li tako? Tako je. I pogotovo kad ti, recimo, sjajno iskustvo, bili smo, snimali smo u okolini bara epizodu, došli smo, prošli oko bara, vozili smo nekih, recimo, pola sata nekim lošim, užasnim zemljanim putem, parkirali kombi, poneli stvari, pešačili još nekih pola sata do neke plaže, onako divlje plaže, i odatle krenuli kajakom i sub daskom na jednu napuštenu plažu. Tu smo snimali epizodu o tome. Otišli smo, plaža se zove Crvena stijena. To onda si prespavao. E, tu smo spavali. I mi stignemo oko 7:30. Ljudi moji, mi smo legli taman večerali, sumrak pada, kreću zvezde da se vide, i mi smo ležali, stavili ruke na potiljak, legli na kamen i gledamo u zvezde 2 sata. Nas trojica. Ja kažem, to ćemo pokvarati doživlje ako pustimo muziku. Znaš, tako je lepo, čuješ samo talas i gledaš zvezde. Kao ne, imam da pokrenemo još neku laganu muziku, i tako još sat vremena i 11 sati na spavanje. Jutro budimo se, doručak, ribari izlaze na more, čak i neki svratili kod nas moci, s njima pričali, malo družili se. Neverovatno, upoznaš uvek neke nove ljude. Baš, iskustva sa kampovanjem su toliko moćna da ja stvarno nemam reči. Sad smo bili onda skoro, na Staroj planini smo snimali, i ovde je bilo negde oko 35 stepeni, leto, jul mesec. Ili čak i avgust, nije ni bitno, i zovu mene, mislim da me supruga zvala, i priča o tome koliko ne može da se diše ovde, koliko je vrućina. A mi stavili kapuljače kod nas 18 stepeni na planini, u 10 sati mi, 10:30, ajmo u šator, toliko je vetar razbijao, nema smisla sedeti više, i vučeš se u šator, nema vetra, spavaš kod sad. A pošto pričamo o najlepšim destinacijama na kojima si bio, šta je tebi, da kažem, najlepše u prirodi? Šta najviše voliš, planinu, reku, jezero, more, ne znam, ono... E, a pazi, kad odeš na neku planinu, retke su planine koje nemaju neku vodu. Da. Ima, recimo, Suva planina, sad mi prva pala na pamet. Ali obično na svakoj planini se tu neka, nađe neka reka, neki potok, neko jezero, eto je onda savršen spoj. Sve je lepo i teško se odlučiti, ne znam, more ili planina. Ja bi ipak možda dao prednost više planini nego moru. Nego ravnici, gde živiš. To je, za mene to nekako osuda, znaš, baš onako, baš me onako ravnica teško pada, jer ja gde god da krenem moram da pređem par stotina kilometara da bih došao do planine, ali možda zato i volim to toliko. Snaja mi je jednom rekla, ona je iz okoline Čačka, i sad njoj nije jasno da se ja toliko divim kad ja dođem u planine. Ona otvori prozor, vidi planinu, njoj to normalno, znaš. I zato možda otuda i ta ljubav prema planini što sam u ravnici. A koja je bila prva planina koju si posjetio, da li se sećaš? Uf, ma to mi je baš teško pitanje, ja možda sećam, Kuklinac? Da, Kuklinac, ja se sećam, recimo mi smo u vrtiću išli na Taru, pa zato sećam. Na Divčibare sam išao, sad kad si rekao Kuklinac, išli smo u školu u prirodi na Divčibare, i to su bili neke prve planinske šetnje, da kažemo, neki prvi hiking je to bilo, onako grupno, kao sa, to je bio 4. razred osnovne škole. A jednom je prijatelj pitao me baš otkud mi ta ljubav prema prirodi, gde ja nisam znao da dam odgovor. I onda me pita nešto za porodicu, ja kažem da mi je otac strastveni ribolovac. Od kako sam se ja rodio, on je mene povlačio, da nadao se da ću naslediti tu ljubav za pecanjem od njega. I ja sam išao do nekog tinejdžerskog doba s njim. I onda kad sam mu ja objasnio koliko je
moj otac stalno na Dunavu, na pecanju, po mesecima provede u čamcu i onda, pa to ti kaže, to si od njega nasledio, tako da možda i jesam. I sjajna je ona epizoda sa Ćaletom kad si... Jeste, da, skoro me neko pitao kad će drugi deo, pa rekao, ne može to tek tako da se napravi. To smo mi napravili sasvim slučajno, imao sam 4 snimljene epizode. I Balkan Trip televizija mi tražila da im snimim 5 epizoda i da im dostavim. I bio je novembar mesec, na planini onako kišovito, znaš, nije još pao sneg. Ovde kod nas dole opalo lišće, isto tmurno, šta da snimam u novembru sad? Ja rekom, ma idem da snimim, da pecam ja sa mojim Ćaletom. I mi odemo i snimimo mi to sve. To nam je epizoda koju smo najloše snimili. Sediš u čamcu, pecaš, mi snimamo, tu prošetamo. Ves, poveo Vesu, naravno, ono novembar, on se izblatnjavio, Bože, sačuvaj. I nakon toga mi izmontiramo to, ja gledam malo neke finese, ispravljamo, završimo sve, ja pogledam i kažem, au, ali ovo dosadno. Ništa, to je to, kači i gotovo. I onda vidim, interakcija ljudi je neverovatna bila. I ta je bila, od tih 5 epizoda, ta je bila ubedljivo najgledanija od svih. I sad, sad kad me ljudi sretnu, pa svako kaže pozdravi Ćaleta. Da, da, da. Tako da, i dobro ispalo na kraju. A i nekako mi je ostala, da kažem, nekako ta epizoda za sva vremena će mi ostati za godine koje dolaze. A fazi, ja sam se Ćaletom snimio neku pilot epizodu o CD-ovima, pošto ovo je njegova kolekcija, ovo iza. I isto sam to na početku podcasta i razmišljali smo da li dokačimo, da li ne, ali onda smo se dogovorili da ćemo verovatno sa još jednim tipom koji se razume u CD-ove, pa da bude kao naša interakcija između nas trojice, ali što ti kažeš, dobro je to skroz i za uspomenu i za dobra ideja, mislim. Jeste. I taj kraj tamo gde se oni nalaze, gde po neku ruku moj stari živi tamo, on provede tamo po recimo 5 meseci godišnje sigurno. Ne. I tamo nema struje, nema vode, znaš, nego se snalaziš. I napravljena onako lepa promocija tog mesta, znaš, tada dosta ljudi je i došlo tamo zbog te emisije, onako to onako imponuje i meni i tim ljudima koji borave tamo pored mog Ćaleta. Svakako su oduševljeni kad god neko dođe novi, to je onako, to je dobra stvar. A reci mi, koje mesto ti je bilo najveće iznenađenje, i tako da kažem, da nisi očekivao da će te toliko oduševiti, ono mislim? Znam koji stopa da odgovorim, Negotin i okolina. Negotin okolina je poznata po prerastima na reci Vratni. To je nešto što je onako turistička atrakcija. Prerasti su, da kažemo, kao tunel, ali ima prolaz sa oba mesta, znaš, kao most od stene, prirodni most veliki. I to je onako uređena destinacija za turiste i šta ja znam. Mi smo to obišli, snimili i kaže meni, vodič kojem je bio... kaže, ajde, idemo sad još da snimimo prerast, rajsku prerast, to je prerast na reci Vratni. Ajde, reko, to je poslednje, idemo da snimimo to i idemo kući. I mi već onako umorni sad dolazimo, i on kaže, evo ga, ispod nas je. I sad, to je onako ne dođe, nigde ništa. Mi gledamo, ništa ne vidimo, dobro, super. I sad on vidi da smo mi onako polurazočarani, kao sad idemo dole. Mi dolazimo dole, spuštamo se. Kad sam ja video kako to izgleda, to je, ljudi moji, neverovatno, koliko je to lepo. Dve rečice se ulivaju jedna ispod druge, jedna u drugu, odmah ispod te, to jest jedna se uliva u drugu, odmah kod kraja te prerasti. Prerast je dugačka nekih, ne znam, 70 metara, 50, da ne lupam sada na pamet. I toliko moćna visoka da je to neopisivo koliko je to lepo. Neopisivo. Ja uvek kažem, u zapadnoj Evropi, da dođeš, da se spustiš, da vidiš takvu destinaciju, oni naplaćaju ulaz za tako nešto. Kod nas je tamo ruina, oni imaju neke obrede gde dolaze, pale vate, smeće se ostavlja, šta ja znam. Nije to samo tamo problem, da se razumemo, to je problem u celom našem regionu ovde, dok se jednog dana ne promeni kolektivna svest o tome. Uglavnom, dosta je zapušteno, ali je neverovatno koliko je lepo. Tako da je, recimo, to me najviše iznenadilo. A reci mi, da li ima neka lokacija u Srbiji koju nisi obišao? Pa naravno da ima. Ima, sigurno da ima. Recimo, šta znam, boravio sam dosta na Šar planini. Dobro. Ali uvek sam išao, 3 puta sam bio na Šar planini, ali uvek sam išao na Brezovicu, u skijaški centar tamo, pa smo se tamo
vozali, ali Šarplanina je ogromna i recimo to mi je želja, da odem u Goru tamo kod Goranaca na taj deo, to bi volio recimo da obiđem isto. I ima dosta kako nema. Ja kažem, u svakoj opštini mora da bude negde neko mesto koje, gde neko izletište, neko lepo mesto koje ti lokalci koriste. A ja naravno ne znam za njega. Da, naravno, pitao sam te i van emisije ovako, da li si bio, ba, nisi. Apsolutno, na to sam i mislio, da, ima, kako da ne. Ima, siguran sam, imam, mene pitaju šta ćeš kad ti zafali tema. Nikad neće zafaliti tema, sad imam 40 tema koje bih mogao da snimam, samo treba da uskladimo sa vremenom i organizacijom, tako da ima materijala. Je li bilo opasno u onoj epizodi kad se Vesa zaleteo na divlje konje? Aj, tako se on je lud, nije normalno pas. Najbolje, sad snimatelji stoje, ja poludeo, mislim, trčiš za psom, on je samo odjednom se meni istrgao, ne znam kako se to ni desilo iz ruke. I sad snimatelji odmah upalili kamere, znaš, i oni se sad smeju, a ja sam mislio, da, mislim, nema šta, da ga konj udario, on bi, ja mislim, bio na mestu mrtav, nema tu šta. Izbjegao je, nešto je izbjegao sudbinu. Tako je bilo snimno, beše to, da. To je bilo na Stolovima, okolina Kraljeva planina, da. Stolovi. Čarobna planina, neverovatna. Pogotovo, recimo na proleći, interesantna. Imaju narcisom u pohode jednu akciju, kada procveta narcis, cela planina onako bude pod tim cvećem i oni idu u šetnju do vrha. Sjajni Stolovi su neopisivi. Tvrđava Maglić je tamo s druge strane. Kad se popneš na tvrđavu Maglić, ima onako lep pogled na dolinu Ibra, na kanjon Ibra. Baš je moćno. A reci mi, je bilo tih nekih opasnih situacija, ono, da si ti bio u opasnosti tokom snimanja? A ne, to me neko... Najveći kritičar mojih emisija, takvih nekih ekstremnih situacija, su moja supruga i moja majka, tako? Da. I onda uvek im bude lakše što znaju da je to već snimljeno, pa budu svesni da se ništa naravno nije desilo. Kad ja sam bio sa onom glumicom u epizodu. Sa Jelenom, da. Na Ferrati. Ono što se nikad ne dovodi u pitanje, to je bezbednost. Znači, sve možemo da radimo dokle god smo bezbedni. Da. Ako im postoji malo sumnja, ne, nećemo to da radimo. Naravno da nismo ludi, da ugrožavamo svoj život zbog nečega. Da. Sada konkretno, dosta su me pitali za to spavanje na toj litici, na toj steni. Mi smo tu bili osigurani sa dva užeta. Mi nismo se ni jednog momenta otkačili sa dva užeta. Jedno uže drži 2,5 tone, a mi smo okačeni sa dva užeta. Dakle, da je se jednom užetu nešto desi, imamo drugo uže. Platforma koja... Na kojoj visimo, ima 6 oslonaca i svako nosi 2,5 tone. Dakle, ne postoji opcija da se nešto loše desi. Da pukne platforma nekim slučajem, jel? Imamo jednu uže. Da pukne još jednu uže, imaš drugu uže. Mislim, ne postoji u opciji da se nešto loše može desiti. Tako da, uvek kažem, bezbednost se nikad ne dovodi u pitanje i uvek možemo da radimo bilo šta dokle god se ta bezbednost ne dovodi u pitanje. A što se tiče životinja, ste naletali na neku opasnu životinju ili... Pa sad zavisi šta je tebi opasno. Naletali smo na zmije dosta puta, ali one pobegnu uvek, znaš. Ljudi su uplašili zmije. Ja sam se plašio dok nisam upoznao, u stvari, kako one razmišljaju, kako se ponašaju. Zmije uvek pobegne od čoveka, tako, znaš. Nije to predator, nije to, ne znam, lav da će da skoči na tebe, nego prosto one zmija oseti vibracije po tlu i sklanja se od čovjeka. Ti kad je iznenadiš, možda onda bi tu jela da ti trčiš, da nagaziš na nju pored nje, pa da te onda ugrize, ali mi nismo imali takvih situacija. Recimo, na to više obraćam pažnju kad je Veso u pitanju, jer on može da naleti da njega ugrize, pa da ne preživi, to je veća verovatnoća nego mene da ugrize, ali ovako što se nas tiče, nema problema. Naletali smo na divlje svinje i tu. To je bilo u Gornjem Podunavlju. Da ti dođeš... kad dođeš na vepra, na divlju svinju, i tu su prasici, znaš, tu može da bude opasno isto kad bi njih iznenadio. Da. A ovako, ona stane, divlja, baš je nevjerovatan je osjećaj da ti dođeš na nekih 20-30 metara od divlje svinje i ona kad te ugleda, okrene se i onako cima te, znaš, i grokće na tebe, čeka da vidi, ako se ti ne pomeriš, ona se odmah okreće i beži. Svi beže, prasici, krmače, i odmah. A taj pogled, sad ti se slediš u momentu kad ona ovako cimne nogom ka tebi i ti se onako povučeš, znaš, uplašiš se u momentu, ali mislim ništa, ona pobegne. Vidio sam što bili neki jeleni srndaći. Jeste, jeleni su ovaj. Jednom je jelen preprečio put kad sam bio vozilom, onako došao baš isto u Gornje Podunavlje, pošto tamo često boravim, i
preprečio mi je put, ja došao kolima na 2 metra od njega i on neće da se skloni. Neverovatan, ogromni rogovi, ne znam, 150 kila imao sigurno, ogroman primjerak baš. Ovaj, sad sam lupio s kilama, ne znam ni koliko može Jelena da ima kila, a uglavnom baš onako lep, veliki primjerak. I džabe, ja sviram i blicam, ono sumrak nekih 8 sati, tad oni najviše izađu u sumrak. I onda samo odjednom, ja sam tu stojao, ne znam, lupiću, minut, 30 sekundi, minut, ne znam ni koliko je trajalo, samo odjednom kad je njemu došlo, on se sjurio, strčao dole i onda sam prošao, ali je lako, lepo iskustvo. A gledao sam baš zanimljivu emisiju o jelenima kao na Novom Zelandu, koliko su im drugačiji rogovi zbog prirode ovaj, nego ovde, recimo, ono, kako to raste, to ne, znači neviđeno, ono, znači nema veze s ovim, mislim... Da, ovo je evropski jelen, ovo se kod nas zove, to je evropski jelen, da. Ali također su, ja mislim, dovodili iz Evrope i rasli su im i tamo rogovi takvi, ono, izgleda utjecaj prirode, naš, ono, ovaj... Da, mogu se, ima, ne znam. Da. Ovdje je onako interesantno što oni preplivaju Dunav tom brzinom, brže nego što ćeš ti motorom i čamcem od 4 konjske snage da pređeš Dunav, on će brže preplivati. Da. To, ti sad kad vidiš, znaš, ono, desi se da ga sretneš, vidiš samo glava i rogovi vire i on preplivava Dunav. I dosta odlaze tu, menjaju se Mađarska, Srbija i Hrvatska, to je ta tromeđa, i oni onako mešaju se. Pa dobro, i u Vojvodini ima dosta jelena. Ima, tu su oni najviše, da. Najviše ih ima tu gornje Podunavlje, i, a preko puta je, da li je nacionalni park ili je isto rezervat prirode Drava, nisam siguran kako se zove, i u Mađarskoj ima, i tu su naseljeni prosto. I ovaj, onako dosta se mešaju, preplivavaju Dunav lagano. A reci mi, koje godišnje dobe najviše voliš, ono, što se tiče ono, i snimanja i boravljanja u prirodi? Ja, ali svako nosi svoje čare. Recimo da kažemo da jesen možda najmanje volim, ali sad to ima interesantno, kad ti odeš na planinu na jesen, tamo to ćeš, možeš da vidiš prizore koje ne možeš ni u jedno doba godine, kad tebi dođe ta magla kad se spusti. Znaš, mi smo to doživjeli recimo na Suvoj planini, popeli smo se na Pasarelo, i kako smo se popeli, Suva planina je u obliku potkovice, recimo latinično slovo U. I mi smo došli na sredinu i vidimo ceo greben Suve planine, dole je Litica ovako. I ovaj, i oblak magla je popunila ceo donji deo, a mi stojimo iznad onako, kao more, neverovatno kako, lepše, ne znam, ne mogu da opišem koliko je to moćno bilo. I ovaj, i mi kao, okej, ajde da snimamo, super, uzeli dron, snimamo dronom. I kažem ja kolegi Nikoli što snima dronom i rekao, aj spusti ga u oblak i izađi iz oblaka gore. I on krene i dron počne da prepoznaje kao da će da sleti, kao da je ravna površina na tu maglu. I ovaj, onako interesantna situacija, mi stojimo gore i onda odjednom ta magla kreće preko nas, da se izliva na planinu. I onda stane, pa se vrati. Mi smo tu ostali jedno sat i po vremena, baš smo uživali onako lepo, baš neopisivo. I to je ono, recimo, kažem, jesen najmanje možda volim, ali možeš da vidiš neke pojave koje nećeš sresti u nekim drugim godišnjim dobima. A što se tiče, dobro, sad smo pričali o godišnjim dobima, a reci mi, kad odeš na odmor, da li biraš neke destinacije, ono, ovaj, opet planina ili ideš na more? Pa vidi, idem na more više zbog supruge, ne zbog sebe, skoro mi je sad kako sam, imao sam i posla, letos i snimali i išao i kaže ona, Radovane, ne budemo li otišli na more, ubiću te, pošto sam sve nekako odlagao. I dođe, ja kažem, okej, idemo početkom avgusta, tako nešto je bio, ne sjećam se tačan dan, ali rekao idemo, kampujemo, supruga je isto u tom fazonu, voli ona kampovanje, ali sad imamo bebu, tada imala je recimo nekih 15 meseci, 14 meseci, i, ovaj, i supruga je trudna opet. I kao, nema veze, idemo da kampujemo, idemo u Grčku. Prvo smo rekao, ajde da vidimo kako će se, šta će se izdešavati da prvo kampujemo, nisam još nijednom kampovao bio sa bebom, i odemo mi na Filipov breg, prvu noć, i u šatorima smo spavali i pala temperatura nekih, noć je bila nekih 10, 11, 12 stepeni i super je bilo, spavala ona super i sljedeći dan mi odemo na Zlatibor. Na Zlatiboru temperatura noću padne na 7 stepeni, a pazi, leto je bilo onako, jul, ne sjećam se. Uglavnom padne na 7 stepeni, baš bilo hladno. I ovaj, a beba inače kod kuće, da si kuća?
I beba inače kod kuće se nekoliko puta u toku noći budi, onako dosta nemirno spava i mi je stavimo, ušuškamo je potpuno u šator, ona zaspi i do ujutru ne pomeri se, ne mrdne, spavala, što kaš ko beba. Da. Tako da prođemo mi to iskustvo, rekao super, može idemo da kampujemo na more i odemo onda 14 dana na more. Meni je stvarno dosadno ležati na plaži, jedan dan mi je dosadno, uvijek volim da tu bude neka aktivnost, ponosno sam ja i sub dasku pa smo malo vozali, ali više sam svakako za neku planinu, za neke aktivnosti u prirodi, može uvijek more naravno, ali da bude tu neka aktivnost, da odemo ne znam negde na neko veslanje, sad je to malo teže izvodljivo jel, sa bebom i trudnom suprugom, ali hvala Bogu na tome, pa će biti vremena kad bude samo sa bebom išao, recimo suprug ostavim na plažem i odem ili obrnut ili svi zajedno, svako će biti interesantno u budućnosti. A reci mi, ti si upoznao mnogo zanimljivih ljudi kroz ta putovanja, da li je baš sam gledao na emisiju s onim pastirima, mislim to su pastiri koji žive 6 mjeseci, jel, sami usamljeni tamo na i vrlo zanimljivi ljudi, ko je na tebe ostavio, da kažemo, neki baš jak utisak od tih ljudi i to? To je najveće bogatstvo te emisije, ako mene pitaš, što sam upoznao sve te ljude. To su govedari, da. Govedari. Ja sam to tad naučio, pastiri valjda čuvaju ovce, oni čuvaju goveda i oni su govedari. Da sam ih gledao, da li se ja dobro izražavam. Da, i ja sam tad naučio, nisam znao to. I najveći utisak mi je ostavio Dragan Kukić. Dragan Kukić je čovjek koji živi 30 godina u šumi. Živi u Gornjem Podunavlju, s njim sam odradio, to je druga epizoda koju sam snimio, s njim sam odradio intervju. I ja sam otprilike dobio neke informacije o njemu, ali čovjek prosto nije hteo da se otvori kad smo mi pričali. I on se otvorio tek kada smo ugasili kamere. I naravno, kad je on ugasio kamere, ja sa snimateljima dam znak očima, odmah su i oni naravno skontali i upale snimanje, a on nije skontao naravno. I on se tu otvori onda i počne da priča. Kaže, tek kad je došao, kaže, ja sam živeo u gradu, kaže, ja sam bio na dešavanjima gde je 30.000 ljudi. Kaže, 30.000 ljudi oko mene, a ja usamljen. Zamisli kakva je rečenica. I onda priča njegovo iskustvo života u šumi. Kaže, tanka je linija kad dođeš u šumu, kaže, kad živiš u šumi, sam. On živi 30 godina, a nekih 12-13 godina živi sam. I kaže, te kad živiš sam, tanka je linija između toga da ti bude savršeno i da poludiš. E, kaže, moraš da budeš, kaže, pametan, da budeš mudar i da uživaš u tome što radiš. On inače radi kao šumar i baš onako, to mi je jedno onako, on mi je definitivno najveći utisak ostavio. A recimo taj život u prirodi, da li težiš možda ka tome, nešto u budućnosti? Pa, nije da ne razmišljam uvek, da. Uvek se to nekako provlači kroz glavu, te gde bih mogao, te vamo tamo, ali skoro sam odlučio da ću to ipak ostaviti za neku, ili možda bližu budućnost, tamo kad recimo pred penziju ili nešto, negde da se usidrim negde na nekoj planini, sad vidjet ćemo naravno i porodica je tu, je tako, i na prvom mestu, pa ćemo vidjeti kako oni budu odlučivali o tome, nek stasaju deca, pa ćemo vidjeti. Ali u nekoj budućnosti daljoj, apsolutno da. Kapiram da je teško i zbog deci, zbog škole, kad bude došlo vrtić. Pa sigurno da, ali ipak ja još uvek volim ljude, volim socijalni život, znaš, tako da ću, rekao sam da ću to ostaviti za neki period kad dođe penzija na red, pa ćemo onda vidjeti kako ću se osjećati. Težim možda ka tome, voleo bih, ali ima kad. Ne bih mogao ni da se odlučim sad tek tako koja je destinacija, znaš. Sada ti kaže neko, gde bi voleo da napraviš neku kućicu, neku vikendicu, ne bih znao. Stvarno ne bih znao da odaberem. Toliko moćnih, lepih destinacija ima da ne bih znao... Vidiš, što sam ja tebe da pitam. Jako se teško odlučiti. Da. Ja sam rekao, Zlatarsko jezero je toliko moćno, ali je tamo divlja gradnja. Da. Ima gomila izgrađenih kuća, svega, ali je sve na divlje, znaš. Da. Sad je to malo nezgodno sukob, kako da napraviš tamo. Postoji, naravno... E, to je opet dođeš do onog što sam ti ja rekao, nije toliko ni bitna destinacija, nego ljudi s kojima ćeš biti. Pa ako imaš... Ako ti je skladan brak, lepa porodica, onda možeš predati, bude lepo gde god doćiš. A reci mi, jel ti gledaš neke dokumentarce ili emisije o prirodi, ovako? Apsolutno, da. Ili imaš neke svoje favorite od tih? Gledam dosta strano, Nacionalna geografija uvek tu
da. Ne znam, number one, da kažemo, broj da. Jedan, nema šta. I ovaj, šta sam skoro gledao, nešto mi je onako baš lep utisak ostavilo. Da, gledao sam kako spašavaju iz nekih dokumentarna emisija o tome kako se spašavaju nekih u nekoj divljoj prirodi na nekim nezgodnim mestima, da sam gledao kako skijaju. O skijanju ljudi su išli i čovjek je snimao kamerom. Na Alpima se popeo na jedan od vrhova turno skijama. Znaš šta su turno skijanje? Dakle, turno skije su kad ti ideš, možeš da šetaš u njima uzbrdo, imaju kožu dole sintetičku, skineš kožu i spuštaš se dole. Dakle, sa tim ideš na van skijaškog centra. Potpuno možeš da ideš da skijaš gde god poželiš. Pod uslovom da ima snega. I ovaj, i jedna, otac, majka i sin su se popeli na jedan od vrhova Alpa i krenuli da se spuštaju dole. Otac i majka prođu, sin ima upaljenu kameru i odjednom samo propadne u glečer, propadne u rupu. I sreća, bilo je dole snega, rupa je negde oko 50 metara su procenili da je bila, to je znači gineš na jedan kroz jedan, on imao sreću da je se zaustavio na nekoj snežnoj površini. I ovaj, i čekao je nekih 20 minuta, imao je sreće da je još neko penjao vrh i počeo da se spušta i čuo ga je. I taj je bio planinski vodič, imao je neku opremu, užad, ispustio mu je uže, on je imao cepin, to je dakle onaj alat što zabadaš u led da se penješ, pa je uspio nekako. I sad i to bilo nezgodno da ti udariš, da, pa da, da odlomiš parče, pa da se opet suruvaš, baš je bilo onako nezgodno, uspeo da se izvuče. I recimo to Nacionalna geografija sjajno radi, taj dokumentarni sadržaj mi je stvarno, stvarno odličan. Naravno i budžeti su tu da, ozbiljni da. Za razliku od svih nas. I BBC ima odličan. Odličan, naravno. Su. David Attenborough se osvoje. Super, nema greške. A gledao sam u posljednje vrijeme ove posljednje stanovnike Aljaske. I to je, da, ima, ima, super. Da, da, da. Znaš šta sam gledao? Gledao sam isto, ovaj, jedna žena snima, za, na YouTube-u je ima, zaboravio sam kako se zove, ona živi na Svalbardu. Mm-hmm. Na Svalbardu. Da, to je ostrvo, pripada Danskoj, ja mislim najsevernije ostrvo, da kažemo, Europi. I ovaj, i to, non stop je ovaj, non stop je tamo surova onaka zima. I ona ima dobar YouTube kanal, živi sa nekim psom, sa suprugom, rade tamo i non stop je zanimljiv sadržaj, da. Znači, tih YouTube kanala, taj da potražimo i... Pa, zaboravio sam ime, dobro. Ne mogu sad možda da ako se dobro, seti, pa ćemo link ostaviti. Da, da, da. Ono, da, da. Uceti. Da. Ovaj, jesi pre emisije imao možda inspiraciju u nekoj emisiji ili... Pa ne, ne, pazi, ja sam odrastao uz emisije Jovana Medovića i dan da, danas da. Ja mislim da nema čovjeka koji ne voli njegov sadržaj. E, ali dobro je što ne liči tvoja emisija uopšte na... Pa to mi je drago, da. To mi se baš sviđa oko tebe, što nisi uopšte imitirao ništa. Nije. Ne, ne, nije, da. Ovaj, ja mislim da je i to nemoguće uraditi da neko skine Medovića. Da. Ali ovaj, pa, svakako sam kao klijent, to sam skoro rekao, kad sam, nikad neću zaboraviti, mislim da je i nje... ajde, možda grešim, ali dakle, nekako njegov najveći uspeh emisije o lovu i ribolovu koje radi u Sibiru. I ja se sećam kad sam ko klinac sedim i gledam i razmišljam kako bi bilo lepo raditi ovako nešto. Da, znaš, da ti da. To bude poziv. Da. I eto, hvala Bogu, nešto slično radim ja dan danas i ovaj, ne mogu, stvarno sam srećan zbog toga, nema šta. A eto, sad si spomenuo Sibir, od tih, da kažemo, stranih destinacija, koja ti je najveća želja? O, imam jednu želju, ovaj, nemam nešto sad posebno želju, da, da. Kako bih volao da odem tamo i tamo. Da, da. Volao bih definitivno da snimim safari u Africi. Ne znam da je neko na ovim prostorima našim da je snimao emisiju o tome. Mislim da... Ne, ja ne znam, eto, ne, možda i jeste, ali ja stvarno ne znam. Voleo bih da snimim rafting na reci Zambezi. To je toliko jaka reka, ispadaju iz čamaca, onako jedna luda, luda priča. Supruga i majka će brinuti nogu. Da, da, da. Ovaj, to bih voleo da snimim. Čuo sam da će da grade branu, da neće biti više tih bukova moćnih, da će da ukrote reku i da postoji još opcije samo par godina da se to desi, tako da, eto, nadam se da ću tih par godina uspjeti da odem tamo. Najteže, mora da se menja tri avionska prevoza i to je ono što je najteže, skupa je karta avionska, sad da odemo snimatelji, ja, onako dosta skupo bi to izašlo, ali nadam se da ćemo, kažem, jednom i to uspjeti.
Tako da je to definitivno neka buduća želja da snimimo safari i rafting na reci za bezi. Ja sam kao klijent dosta maštao o safariju, sećam se ono u vrtiću s ordakom se dogovarao, ma da, kad porastemo, kad budemo imali, ne znam, 13 godina, tići ćemo, znaš, onaka zajedno, znaš. Ali, međutim, da, bio sam u San Diego gdje je kao taj otvoreni, kao, nije baš safari, nego kao otvoreni, da kažem, zoološki vrt, mislim, u stvari... nisu životinje u kavezu, nego ljudi idu vozićem i gledaju naš ono kao, ali viš koliko oni razmišljaju kako da zarade, oni tu naplaćuju da ljudi gledaju kao iz balona kao naš cijelo ono. Da. I tu sam vidio neke vrste koje, naš ono, nisam ni znao da postoje maltene, ono, pa tako da ono, to je bilo jako zanimljivo iskustvo, Inače sam ja protiv zooloških vrtova većinom. I ja sam isto, apsolutno, da. Da, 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 ali ovdje su stvarno imali dosta prostora, moram reći, ono, stvarno ono, dosta veliko prostranstvo i, tako da zanimljivo je bilo, poprilično. Volao bih, znaš šta bi još volao, to sam čak dogovarao prošle zime, ali nisam uspeo. Volao bih da doživim da me psi vuku na sankama i da vidim polarnu svetlost. Recimo, to je u Finskoj, ima čak naš jedan sjajan lik koji se bavi time. Radi za jednu britansku kompaniju, to je dosta skupo, ali kažem, to su nešto o čemu maštam, recimo. Aljasku bih svakako volao da posetim, da vozim snowboard na Aljasci, recimo, to je isto onako moćno. A reci mi, da, sad si spomenuo, jesi gledao ovaj film Togo? O kako ne, te filmčina. Da, da, filmčina, da. Filmčina. Ima dosta, filmove obožavam. O tome bi mogli posebno jednom, o podcastu o tome. Sad, baš kad sam gledao ovo posljednje stanovnici Aljaske, neki tip imao baš huskije koji vuku i sad tu je najveći problem da njih nahrani, naš, a žena mu trudna i sad tu problemi žešći, ono, mora da vodi računa o ženi, a žena išla sa njim, ono, u lov. I sad, ono, naš, oni gledaju i ostavljaju i mreže i love ribe i ne znam šta. A imali su i problema i sa nekom životinjom za koju ja nisam ni znao da postoje, zove se žderavac. To je neka kao mešavina medveda i vuka, verovali ili ne. Nisam I onda sam ja kucu, u stvari, najviše liči na neku lasicu, veliku neku lasicu, tako da, ono, prosto, ono, nije ja rekao, kakav žderavac, šta je žderavac, znaš, ono... To ću sada izgooglam. Da, da, da. Baš, ono, zanimljivo izgleda životinje, naš, ono, nisam ni znao, to na Aljasci, mislim. Uopšte, ta Aljaska je nevjerovatna, ono, mislim, tu je išao Into the Wild, što je onaj legendaran film, on je tamo išao kao to mu je bila krajnja destinacija, međutim, on je otišao nespreman tamo i dobro, da ne prepričavam ljudima što se desilo u filmu i to sve, ali hoću kažem, uvek je postojala ta ljudska težnja ka toj prirodi i dosta je zanimljivih i knjiga i filmova napravljeno na tu temu. Kako da ne? Da. A reci mi, što se tiče, da li imaš nešto nam najaviš, nešto sad zanimljivo, novo što dolazi? E pa ne znam kada ćeš objaviti podcast, ali recimo planiramo sad da izbacimo jednu epizodu koju smo... Kog datuma? Mogu ne znam. Koji danas datum? 29. Pa za neki, tamo negdje oko 10. Oko 10. oktobra. Dobro. Oko 10. da, oktobra ćemo izbaciti epizodu. Moja jedna drugarica ima ergelu konja. Ima 30 konja i napravila je kamp za decu. Dakle, okupila je klince od uzrasta od nekih 7 do 15 godina, do 13 godina recimo, i klinci su spavali u šatoru. 5 dana su boravili na ergeli konja, ujutru se budu u 7, ustaju, idu, čiste farmu, hrane konje, kupaju konje, jašu, imaju 2 časa dnevno jahanja i tako. I klinci su živjeli na farmi. I ja sam otišao tamo i snimio emisiju o njima, i malo sam ja jahao i tako, neko moje prvo iskustvo nisam nikad pre toga jahao u galopu, ja sam ovako, nisam iskusan jahač, i tad sam prvi put probao. I nevjerovatno je moćno iskustvo, kad to kampovanje, to jahanje u prirodi, da kažemo terensko jahanje, to je stvarno poseban doživljaj od jahanja u manježu, onom. Da, da. Tako da, lepo iskustvo. Mislim da će biti lepa epizoda, sad krećemo baš da je montiramo, imamo... najavu, treba, sad idem da snimam emisiju, čekam samo da mi potvrde da letimo avionima i jedrilicom bez motora i to sad treba da snimamo i imamo najavu za snimanje na Romaniji. Mm-hmm. Na Romaniji onako živopisna jako, uvek kad idem na Jahorinu, kad se prolazi ka Sarajevu, prolaziš preko Romanije i uvek je lepa kad je gledam iz kola, ali nikad nisam bio da sam zašao malo na tu planinu i sad tamo ima jedna zanimljiva Via Ferrata, Sokolov put se zove, idemo na Sokolov put i idemo da vozimo kajak jednom rekom. Odobrali smo jesen, malo kad počne lišće da žuti, pa ćemo sredinom oktobra bi trebalo da idemo na snimanje. Pa ćemo vidjeti. To će biti vrlo zanimljive epizode, verujem. Pa siguran sam da. Znaš, kad je tako negde, kad odeš da je lepa priroda, šta god da snimaš,
Bilo bi lepo da samo pustiš da gledaš lepe kadrove uz neku finu, laganu muziku, pa će biti lepo. A recimo što se tiče jahanja, je li to neki neprirodan položaj kad sedneš na ovaj konja, je li nezgodno, je li... Pa nije, nije, super je, super je, udobno je to sedlo, samo moraš da se navikneš, znaš, i moraš, mene stalno opominju, ja ne znam nešto da sedim, znaš šta, tako sa pravom kičmom nešto nisam, uvek nekako se malo pogrbim, otkud znam. I onda kad sam ja seo, uvek samo ispravi leđa, meni je to, da kažem, bilo najteže da se naviknem, ali ovaj super, onda kad se navikne, bude baš prijatno. I to je... Kad oni meni kažu, nećeš, jahat ćeš, ne znam, bolero se zove jedan konj, bolera, pa ćeš nađu, pa ćeš maricu i sad, ja tek onda kad sam nekoliko puta jahao, skontao da je to kao u automobilu, svaki konj je drugačiji, znaš, kaže, nađa je najudobnija, kako je, onda tek kad sedneš, pa sam 3 časa jahao na nađi, i onda kad sam seo na bolera, onda nisam mogao da jašem bolera, koliko sam se navikao na ovo, ono što kažu, svaka guza voli Francuza, tako je, ovdje svako voli nađu, da jaše nađu, udobna. Eto sad spominjemo životinje, spomenuli smo i safari, jel imaš ti neku životinju koju ono bi volao da vidiš, a nisi je vidio do sada, koja te posebno, da kažem, inspiriš? Pa znaš kako, svaka životinja koja nije u zoološkom vrtu, nego da je u svom prirodnom staništu, za mene je čarobna, znaš. Volao bi da vidim svakako te, volao bi slona da vidim, volao bi lava da vidim geparda, to mi je onako baš nekako pumu, zamisli pumu da vidiš. Ali kažem, ali da nije u zoološkom vrtu. Sad kad si spomenuo, izvini, pumu, gledao sam pre neki dan emisiju, kao opasni susreti sa životinjama i čovjek koji se kao rvao sa pumom, pa mi je bilo smešno kako je objašnjavao, kao krenuo je nešto, kao da onda sam tek shvatio njenu pravu snagu, jer rekao, ja to zamišljam u glavi, jer rekao, čekaj me, jel ovo izmišlja? Ma naravno da izmišlja, pogotovo kad radi BBC nacionalna geografija, to je sve odmereno do najsitnijih detalja, ne odstupa se od scenarija uopšte, isto kao Bear Grylls što je bio na Staroj planini sa medvedom, a jeste medved, pitom naš, dresiran naš, nema veze s mozgom, ali dobro, prosto poštujem sve. A čekaj, najviše medveda kod nas ima na Tari, ili tako? Na Tari, da, na Tari. Ali ima ih i na Staroj planini i na... Pa ima, to su, najveća koncentracija je na Tari, taj deo. I tu su isto vidjeli se kako preplivaju celo jezero, Perućac, jezero Drinu na tom delu preplivaju, idu iz Bosne na Taru. Ali nije to još kod nas dovoljno dobro. Ti imaš, recimo, odeš u Sloveniju, napraviš se foto safari. Ti odeš na Čeku, čekaš i fotkaš medvede, vidiš ih u tom prirodnom okruženju. Navodno to ima i na Tari, ali to ne funkcioniše nikako. Ja sam pokušavao da snimam to, međutim ništa od toga još uvijek. Meni je interesantno da je ris jedina divlja mačka koja živi u Evropi kod nas. Ali nema ih puno, ima ih svega. Ja sam je sreo i čak smo je snimili na toj drugoj epizodi, sreo sam divlju mačku baš. A divlju mačku? Baš divlju mačku, da. I ona, i pogotovo što nju retko sresti po danu, to je bilo, ne znam, 11-12 posle podne. U doba dana kada je najmanja mogućnost da je sretneš, mi je sretnemo. Da. Možno je. Da. I baš sam gledao neku, nažalost, to mi je izašlo nešto na YouTube-u, neki lovci, nešto, jebote, i ubiju divlju mačku. Je rekao, što divlju mačku, koja je svrha toga, stvarno, ono... Pa ljudskoj gluposti nema kraja. Da. I kao nešto raduju se, Lov mi nikad nije privlačio, to mi je baš onako dosta. Jedno su me momci jedni, pričali smo o tome da snimamo sokolarstvo. I sad momci idu, sokola nose na ruci, puste ga, on leti, uhvati zeca, raskomada ga i dođe on, još onda dođe čovek i nožem grkljan preseče zecu. Ja nisam, ja kažem, daj da vidim kako to izgleda, znaš, sad ja razmišljam sokolarstvo, super, ajde, tu sokolovi lete. Kad su oni meni pokazali snimke, ja nikako nisam mogu, ne mogu nekako, baš me to ne privlači, nekako to ubijanje životinja, ne mogu, lov baš ne varim. Da. A jesi snimao uvac? Uvačko jezero nisam. Reka Uvac je interesantna po tome što je najviše iskorišćena od svih reka u Srbiji. Na reci Uvac ima 3 hidrocentrale i 3 jezera. I još od tog 3 jezera jedno se koristi za piće, to je Radonjsko jezero. Uvačko jezero ili Sjeničko jezero nisam snimao, bio sam tamo, vozio sam kajak po njemu, išao sam u Pećinu, ali nisam snimao, tako da planiramo svakako. Moćan je taj kraj gde je Sjenica, ima svega da se vidi Pešter. Recimo tamo ima, u šta smo ono dogovarali, nordijsko skijanje.
Znaš, to ne znam da u Srbiji još negde to neko radi, znaš, imaju onako i školu i takmičenje neko. I to smo trebali prošle zime, međutim nešto smo odložili, pa eto, nadam se da će ove. Baš sam teo sada da te pitam za pećine, kakav ti utisak o njima, u Srbiji ih ima. Ima ih dosta, da, i pećina i Da. jama. Ili imaš klaustrofobiju ili... Nemam. Imam, recimo, prvi put sam, kad sam išao neku usku pećinu, Mandina pećina u okolini Bora, i Daniel nas je vodio. Daniel je pripadnik Gorske službe spasavanja i speleolog. I sad ima onako jako, jako uzak prolaz, to smo snimali, da ti moraš da legneš na leđa i da se ide onako na gore, onako kreneš na dole, pa ide nagib na gore odjednom i mora da se ide na leđima da bi se provukao. I ti kad uđeš u taj otvor, ne možeš nigde da mrdneš rukama, znači moraš da stojiš, da se pružiš skroz i ruke gore i nema mrdanja i bukvalno leđima se odguruješ da prođeš taj uzak deo. I onda kad prođeš, onda ono, velelepna pećina, moćna i visoka i puna nakita, sjajna. Ali taj deo u tom momentu kad sam ja došao, da je samo pećina ispred mojih očiju, samo kamen. I sad ja tu krećem da se koprcam, mene smiruje snimatelj, polako Raško, polako, znaš, ma kakvi, ja njega ne čujem, znaš, samo da što pre izađeš. I onda kad dođeš do toga da možda rašiš ruke, onda si komotan. Onda smo bili u Perinoj pećini na Fruškoj gori, ona je isto onako uska, ali tu sam već bio onako smireniji. Pre snimanja sam mislio, ojoj, opet onako usko, samo da se ne uplašim kao u Mandinoj pećini, međutim tu sam bio lagano, onako, bilo je komotno, bilo je fino iskustvo, slepi miševi ti tu pored tebe, ne možeš da podigneš glavu, proleći, onako, super je bilo. I najinteresantnija pećina te vrste je u okolini Svrljiga, selo se zove Kopaj Košara. Pećina je interesantna po tome i je, da kažemo, jedinstvena na ovim prostorima je to što reka protiče kroz celu dužinu pećine, negde oko 2 km. I ti imaš delove gde je suva, gde ide potok, gde moraš da bi je prošao, moraš da prođeš potokom i onda ti imaš situaciju da dođeš u vodu, ležiš u vodi, voda ti ležiš i voda ti je do ovde, a ovde ti je plafon pećine, Da, znaš, i moraš da se provučeš onako. da. To je svetska destinacija, to bi ljudi maštali da dođu da posete Srbiju zbog te pećine, koliko je moćna. Ko voli, naravno, taj neki adrenalinsku zabavu i tako nešto. Interesantna je pećina i po tome što je Milutin Veljković u njoj boravio 463 dana i time oborio Yes. Guinnessov rekord u boravku pod zemljom. I tu je, on je boravio tu neke istraživačke svrhe i tu je napisao knjigu Pod kamenim nebom. Sjajno, Interesantno, da. da. E, moram da te pitam, pošto stvarno svetski izgledaju emisije, ja ti čestitam na tome, Hvala. koliko vas ima u timu, ajde da spomenemo i ljude Uglavnom koji se rađu. nas trojica ide na Da. snimanje. Miljan radi kameru, Nikola radi kameru i dron i idem ja. I nezaobilazni deo ekipe je Nemanja koji radi montažu emisije. Nekad se tu smene da ne može da ide Miljan ili Nikola, pa ode neko drugi od naših kolega, ali njih dvojica su radili najveći broj epizoda. Već je to onako uigrana ekipa, znaš, bude tu dosta i šale na snimanju kao i uvek, ali stvarno bude zanimljivo. Već smo pričali o planovima tvojim za budućnost i... Vidjet ćemo šta Da, još nosi. šta Imam još? dosta onako destinacija na našim prostorima, ali bih svakako volio da to proširim. Imam pozive od naših ljudi, recimo za Kanadu da odemo da snimimo, pa sa Da. Islanda su zvali, tako, znaš. Znaš da ima u Kanadi ona planina po našem Vojvodi, Putniku. Ne znam. Da, zove se Putnik. Stvarno, po Da, njemu dobio naziv, da. nisam to znao. Da, ima. Eto, to ću da pogledam, Da. valjalo bi istražiti. Rusiju bi voleo posetiti, neki daleki istok tamo, Kirgistan. Da, to To je su onako, zeznute to uvek, kraje, da, to uvek privlači onako ljude. Zamisli da odeš tamo pa da voziš neki kajak nekim divljim vodama. da. To je stvarno moćno. Želim ti puno sreće u daljem Hvala ti radu. mnogo. Hvala ti mnogo na emisijama, uživam, tako da, eto. Hvala ti, bilo mi zadovoljstvo biti tvoj gost. Hvala tebi. Gledamo se dalje.